Evo, četli smo neku drzavinu oko 2 sata noći. Ustali smo da vidimo šta je sa decom. Kad smo izašli, vidimo, nema, sve je porušeno, ložaka nema i tako. Evo ovde ovaj krov je otišao, a dimnjaci vise da se to... Evo ovde ova... Pomoć, probali smo ih izvučemo, nije bila šanse dok nisu došli vatrogasci. Na toj seku sve. Majko sam vidio. Kroz rupu. Slomi, savijene glave. Bira sam, bio sam svestan iz kraja. Mislim, nema šta se kaže, tragedija. Za njihove živote. I mi smo već doneli odluku oko upućivanja jedne finansijske pomoći koja istina nije velika, ali je hitna, znači već u toku današnjeg dana i sutra će biti raspoloživo nekih 5 miliona dinara za lokalnu samoupravu dan za te hitne potrebe i oko... Crep će biti sutra, da, već...